Poštovani gledalci Srpske televizije, dobroveče. U poslednje vreme traje kampanja u Srbiji i Crnoj Gori o ulasku ovih zemalja u NATO pakt. U Crnoj Gori se to radi krajnje otvoreno i jednosmerno. Zapravo glas u medijima imaju samo oni koji se zalažu za ulazak ove zemlje u ovaj nama dobro poznati pakt. Međutim, niko se ne pita čemu zapravo služi NATO. Da li kolektivnoj bezbednosti, kako to propovedaju, i miru u svetu, ili možda je to instrument sile i moći za ostvarivanje geostrateških interesa, pre svega Amerike. Ovih dana je visoki crnogorski vojni zvaničnik postavio pitanje NATO kao pitanje razuma. Da li je to zaista razum i može li se tako reći posle svega što smo mi, a ovog proleća i Sever Afrike, doživeli? Na ova i druga pitanja večeras imam zanimljivog sagovornika, čoveka koji definitivno može da vam odgovori. On se zove profesor dr. Svetozar Radišić, autor je 15 knjiga koje govore o uticaju na ljudski mozak, ekspert je za neoružane oblike agresije i borbenu gotovost i mnogo toga drugog, ali čućete već sve od njega. Dobroveče i dobrodošli u emisiju Istina ili laž i Srpsku televiziju. Ne, hvala mnogo. Hvala. Evo, postavila sam na početku već pitanja sa kojima bih voljela da krenemo. To je pitanje ulaska u NATO pakt. Kažem, u Crnoj Gori je to sada u poslednje vreme jedna agresivna kampanja, uprkos tome što istraživanja javnog mnenja govore da je možda svaki treći ili četvrti Crnogorac za to. Pa da li ste mi praktično u pitanju gotovo sve, sva polazište za odgovor, i zato sam zahvalan iz prostog razloga što kada govorimo o NATO-u, nekako izgleda besmisleno da govorimo o nekakvoj kolektivnoj bezbednosti, a već ceo svet zna da nije reč o takvoj vrsti bezbednosti. Kada se govore o kolektivnoj bezbednosti, onda pitanje oni koji govore o tom kolektivu, koji je to kolektiv, da li se odnosi na neki deo sveta, da li je reč o bezbednosti Evrope ili je reč o planetarnoj bezbednosti. Ukoliko bi to bila planetarna bezbednost, a oni pretenduju da vladaju svetom, jer Manfred Werner je 10. septembra 1993. godine rekao da je NATO instrument za stvaranje novog svjetskog poretka. Budući da je to istina, i rekao je generalni sekretar tadašnji, generalni sekretar NATO pakta, takvu činjenicu, jer definitivno ako iko zna zašto je namenjen NATO, onda to on zna. Ali rekao je u vremenu previranja, u vremenu koje je sveže bio posle raspada takozvanog bipolarnog poretka i nestajanja Varšavskog ugovora kao neke druge komponente. Dakle, mi smo odjednom došli u jednu novu sferu razmišljanja o bezbednosti i NATO je dobio novu ulogu. Ta uloga se pokazala već na posebno na ovim prostorima. Mi smo imali tu nesreću da geopolitički jednostavno mora da se pređe preko ovog prostora da bi se osvajao dalje svet, a NATO se širi i to radi već više decenija i to vrlo otvoreno govore o širenju NATO-a. Ovo što se dogodilo na prostorima prethodne Jugoslavije, pa zatim u Saveznoj Republici Jugoslaviji, je zapravo prava slika NATO-a. Oni su se pokazali potpuno onakvi kakvi jesu. E sad nije više problem NATO-a istinitost i njihova uloga i njihovi zadaci, nego problem naš, da li smo mi shvatili i svih tih ljudi koji sad pričaju neku neistinu, očiglednu neistinu, o NATO, oni su zapravo učesnici u onome što će se dogoditi, nešto se samo događalo na ovim prostorima, nego su saučesnici u zločinu koji je planetarni zločin, jer je očigledno NATO kao instrument novog svjetskog poretka već ostvario svoje zadatke na ovom prostoru, postavio bazu na Kosovo i Metohiji. Ja sam još 1993. godine pisao o tome da će biti NATO baza na Balkanu, dakle kada su oni još bili UNPROFOR. I konačno ovde sad u ovim zemljama gde prvo rade ljudi poput ovih naših mladića iz Otpora, koji su već u 50-ak zemalja po svom samohvalu učinili da dođe do tih nekakvih
revolucija plišanih i sličnih. Dakle, oni su već u Africi, severu Afrike, a i dalje idu prema Aziji u toj fazi da postavljaju marionetske režime, da oni utiču na postavljanje marionetskih režima tako što napadaju zemlje, uništavaju infrastrukturu i primoravaju narode da misle drugačije nego što je normalno da misle. Pritom vidite da u svim tim zemljama, da li je to Tunis, Egipat, Libija ili šta, da ne pričam sad, već su poznatije zemlje Bliskog istoka, pa i sve ovo koje su u tranziciji praktično okupirane, a da nisu svesne toga, došlo je upravo do promene svesti i shvatanja takvog da neko zagovara NATO kao nešto pozitivno, a ne nešto što je protiv čovjeka i budućnosti. Ali da se zadržimo još malo na Crnoj Gori. Ako njihov načelnik generalštaba kaže da je pitanje NATO-a pitanje razuma, i da je to se svodi na to da je Crnoj Gori bezbednost jedino, da Crnoj Gori bezbednost jedino može da omogući NATO jer je to skupo i da oni nemaju para za sopstvenu bezbednost, odnosno vojsku. Kažu da bi ih to koštalo pola miliona evra samo, što je onako prosto nezamislivo. A može li se čitava priča i da li je ozbiljno svesti ne samo na razum kako ga vidi načelnik generalštaba, nego inače, da li je to normalnom svetu normalno? Ono što nije normalno u celoj toj priči je ono da se to događa na svim prostorima uvek ista stvar. A to je da kad se postavi marionetski režim, onda su to ljudi koji prosto ne možete da verujete da je neko postao, recimo, glavni za oružne snage, da niko nije znao za njega. Da postoje neko načelnik generalštaba, da je postavio se pitanje koju je to školu završio. Gde je učio o tome šta je odbrana, gde je učio šta je to generalštab i kako se vodi neka zemlja u 21. veku. Ja namjerno govorim zato što neko ko je stručnjak za tu oblast i koji može da govori o bezbednosti, on mora da završi odgovarajući škole i da to budu autohtone škole, što znači ne da vas je učio budući neprijatelj ili neko ko je bio prethodni neprijatelj, nego da te uče tvoji, jer suština odbranjenog, svakog odbranjenog mehanizma i svakog organizma je da on sam sebe brani, a ne da ga neko brani. A ta kolektivna bezbednost je zapravo samo jedna maska za stvaranje novog svjetskog poretka. Ono što ne želi niko od normalnih ljudi, zato ste i govorili o tim procentima, da su jako malo ljudi normalnih, običnih, čak i nedovoljno školovanih, oni imaju zebnju prema svemu što će se dogoditi ukoliko uđemo u neko sadejstvo i neku saradnju sa nekim otvorenim ljudima koji su spremni da zamene da recimo manje vredi čovjek nego životinje ili da pomešaju toliko one osnovne vrednosti koje su hiljadama godina uvrežene u ljudski organizam. Prema tome, kad govorimo o mišljenju nekog načelnika generalštaba, univerzalno, nezavisno od ovoga da li on zna da sabira brojke i da li zna kolika će vrednost biti posle ili pre, treba da se zna da li su to ljudi koji su školovani i da li oni nešto znaju. Ja ću reći samo na primjeru Srbije, sam mnogo puta pomenuo. Mi smo imali ministra odbrane koji uopšte nisu mogli da vode tu dužnost i da imaju takvu ulogu, ali smo ih izabrali na neki način, tim sistemom posrednika, da recimo premijer postavi naravno da ima pravo ministra odbrane i da ti ministri budu psiholozi, da budu lekari, da budu sve samo neobrazovani ljudi u odbranjenom sistemu. Dakle, nisu to bili eksperti za odbranu. I kad vi imate takve ljude, onda je sa njima moguće manipulisati. Uvek će natrčati neko koji je veći ekspert iz neke druge oblasti, ispričat će mu neku priču o finansijama i on tada i ne misli o odbranjenom sistemu. Ne zna lekar da ono što zna neko ko je završio vojnu akademiju ili komandoštabnu akademiju, školu nacionalne odbrane i da, recimo, ja govorim baš kod nas što se događalo. I pritom je stvarno besmisleno da zovete nekog čovjeka koji je bio tamo u Ujedinjenim nacijama 25 godina, pa onda on priča o odbrambenom sistemu ovde, a već su ga davno kupili svi jer mi znamo gde živimo. Dakle, ova priča o odbrani i priča o novom svjetskom poretku i priča o NATO-u kao bezbednostnom sistemu je priča potpuno iz istih kuhinja.
a to se zna tačno od kad je počelo, od kad su planirani ratovi, dakle, od kad su sve ove, svi sukobi na prostoru planete isplanirani. Dakle, govorimo o organizacijama kao što su masonerija, eto recimo da kažemo 1700. godine preko iluminata i sličnih organizacija koji su jednostavno vladari ove planete. NATO je instrument moćnika, svjetskih moćnika, odnosno onih ljudi koje zovemo veliki brat, mega finansijera. NATO nije organizacija koja dobija novac od država članica. Bilo bi normalno da bude finansirana iz budžeta država članica. Ne, nije. To je privatna vojska. Dakle, iznad svih predsjednika postavljenih trenutno gotovo u 90% država na planeti su moćnici koji su njih postavili kao marionete. Evropska unija, recimo, i Evropska komisija, to su ljudi, masoni 33. stepena, zna se 20. Ja znam kad je Dragoš Kalajić prvi opisao o tome da su se svi oborili na njega, ali definitivno je činjenica da i NATO su vodili svi ovi, Manfred Werner i svi ostali ljudi koji vode NATO, koji su bili generalni sekretari, svi su masoni. Zašto je to važno? Zašto je to, ja ne želim da mistifikujem stvarnost, nego naprotiv. Da kažem da nešto postoji ne samo iz ovog veka, nešto što je začeto pre, recimo, 20. veka, a vi znate kakav nam je bio krvav 20. vek. Šta nam se sve dogodilo? Sve je to već planirano. I mi sad ulazimo samo u jednu fazu tog koncepta koji je zapravo jezuitsko-kabalistički koncept. Kažu ljudi koji su direktno vezani za propagandu NATO pakta, to su razni atlantski savezi u Srbiji i Crnoj Gori. I saveti. Jeste. Oni kažu imamo mehanizme da i oni koji nisu za to budu za ulazak recimo Crne Gore u NATO pakt. Samim tim ljudi koji govore protiv toga dižu cenu tim propagandistima jer onda Zapad mora mnogo više da ih plati jer kažu imaju one koji im se suprotstavljaju. Sve tako, da. E sad, pošto ste vi ekspert i pisali ste knjige Uticaju na ljudski mozak, o čemu se tu radi? Imaju mehanizme? Pa mehanizme neki su toliko providni i fizički da je nepotrebno i pričati o njima. To su razne vrste ucena i mi smo praktično kroz ucene utoreni u taj sistem. Da nije bilo, meni je recimo doživljaj agresije 1999. godina, vidite, ja sam rekao reč agresija, oni ne dozvoljavaju ni da se koristi, nego da se kaže vojna intervencija. Dakle, ta agresija je bila jedan od instrumenata utoravanja, dakle, jedan od instrumenata pretnje. Jer zašto su oni bombardovali i raketirali Srbe? Zašto? Oni sami treba da kažu. I neka ponavljaju stalno to zašto su raketirali Srbe. Nemaju oni opravdanje za to. Zato što ne postoji ni jedan human razlog za to. Ne možete vi ubijati narod i uništavati infrastrukturu nekog naroda i uništiti mu budućnost zato što su pogrešili u izboru predsjednika. A pritom je taj predsjednik bio jako vezan za njih. Znači, vi imate sad, recimo sad je to teorija zavere, da gospodin Milošević bio u Sjedinjenim Američkim Državama i da dobio instruktaže još pre svih ratova na ovim prostorima. I da su svi predsjednici Republike koji su ušli u rat, izašli iz rata i da su svi ti predsjednici Republika bili vezani za američku administraciju. Nema niko ko od njih bio. Znači, sad da ih ne nadam. Da, ali izvinite, razlika među njima je što jedne posle upotrebe sklone, uvek a drugi ostaju. Neko je. Evo crnogorski vrh ostaje. Pa crnogorski vrh se dokazuje i dalje. Pazite, kad god neko isklizne ili obavi svoju ulogu, oni se njega reše. Dakle, to se uvek događa i uvek je to bilo od početka tog načina razmišljenja koji je uvrežen sad u svjetski poredak, u medije koje ste vi spomenuli. Pazite, ja sam bio portal Vojske Jugoslavije. Pa meni ne treba pričati šta rade medije. Ja sam napisao knjigu Gušenje istine
koja praktično pokazuje svih 18 konferencija za novinare, a namenjena je da pokažem šta nije došlo do naroda, a vojska je govorila. A pritom su nas stalno ti koji govore o teoriji zavere prozivali da govorimo istinu i da govorimo što više o vojsci. I kada smo se mi otvorili, kako oni kažu, transparentno, kad smo rekli sve što treba, ništa nije došlo do naroda. Jer to, ali je došlo tamo gde treba. Pa uvijek je otišlo gde treba. Uvijek je otišlo i svi sistemi, svi podaci o nas svakodnevno odlaze tamo gde treba. Naši ljudi su se iz skupštine hvalili da su predali hard diskove, recimo CIA, i da su dali sve podatke o svakom stanovniku ovde kod nas. Imamo sve više kamera kod sebe, sve više tehnologije koje obezbeđuje kretanje, kontrolu kretanja svakog čovjeka, pa čak i kontrolu uma. Dakle, ja kada sam pisao o kontroli ljudskog mozga, pisao sam o sistemima koji su dokazano namenjeni za kontrolu uma na ovoj planeti. Recimo u knjizi Neokortikalni rat, sad ne želim da hvalim knjige i nećemo pričati o sadržaju knjiga, ali prosto o Neokortikalnom ratu, što znači o ratu uticaju na neokorteks, pisao sam prvi put o HARP-u. Evo sad je pun internet HARP-a. Sistem na Aljasci koji ima određene svoje mogućnosti i između ostalog radi na frekvencijama ljudskog mozga. Dakle, ako vi možete da radite na frekvenciji ljudskog mozga, znači da možete i da programirate čoveka. E sad, dokle je došla tehnologija i gde mi to idemo kad smo na pragu ere nanotehnologije, bit će još uzbudljivija budućnost. Ali ono što ste vi rekli za Crnu Goru, samo potvrđujem. Onaj koji je najdosledniji u okretanju zapadu, on će najduže da traje, ali bez obzira na svoje lične kvalitete i na moralne ili bilo kakve druge karakteristike. Činjenica je da je na Lovćenu podignut recimo obelisk. Obelisk je činjenica opet magijski znak. E sad, ova cela priča je vezana zaista i za magičare i za magiju. Jer je i religije su zasnovane na starogrškoj magiji, a i iluminati, odnosno svi ovi masonski rituali su vezani za staroegipatsku magiju. I zato nije čudo da imate recimo Astanu, mesto u Kazahstanu gde se okupljaju i naši predsjednici, dakle tamo se kupe recimo prvo 70-ak ljudi iz zapadne hemisfere, pa mislite da je to njihovo mesto. A onda posle toga vidite da su se tamo skupili i Kinezi, i Rusi, i Kazahstanci, i Uzbekistanci, i Tadžakistanci i tako dalje. I da su se oni skupili na isto mesto. A to govori o nosenskom poretku, a u Astani gde se skupljaju je piramida. A tamo su i obelisci u obliku tih staroegipatskih, sad neću da ih kaže jer se obelisk simboliše kao nešto što je jako suprotno ovom našem pojmu. Ja znam da je to vaša tema i vrlo je zanimljiva, ali insistiram na ovoj mojoj još malo. Recimo, ono što se ljudima ne govori, a što je poznato svima onima koji mogu malo da pročitaju neke knjige, ne samo knjige, nego i tekstove, ljudi koji se time bave, da li znaju oni koji propagiraju ulazak u NATO da je recimo ta isti NATO u zemljama Evrope, bila je to Danska, bio je to Grenland, Island i tako dalje, držao zapravo skriveno od vlada tih zemalja atomsko naoružanje? Pa pazite šta je sve skriveno. To je veliko pitanje. Zamislite da sada, kada Crna Gora i Srbija uđu u NATO, mi postanemo neko, a da ne znamo to, neko skladište atomskog oružja. Ne, mi nećemo ništa znati. Ja kad govorim o običnom narodu, narod inače nije obrazovan dovoljno. Mi svakodnevno znamo da imamo jako malo obrazovnih ljudi. Dobro, nećemo ružiti narod, ne elit. Ja govorim baš o tome, jer narod je zapravo taj o kome mi govorimo da li on informisan. Nije pitanje da li su, a govorimo da li su informisani oni koji to rade. Ako oni koji to rade su informisani, oni su saučesnici u nekoj vrsti zločina. Dakle, oni se bore protiv humanosti i protiv ljudskog roda u načelu. Ali je problem, narod je problem. Zašto? Zato što on bira vlast.
A ne bi birao vlast ukoliko bi znao te podatke. Dakle, treba podatke uskratiti narodu, jer ukoliko bi on bio informisan, onda bi posebno primitivniji ljudi koji nemaju šansu da budu sistemci, neko su van sistema, a sve je više ljudi koji su van sistema jer je sve više nezaposlenih. Dakle, ljudi koji nemaju informaciju, oni bi tamo iskoristili izbore pa ne bi izabrali nekoga ako bi znali sve o njemu. I zato se uskraćuju te, zato je taj medijski rat neprestano prisutan, ali medijski rat je zapravo suština ili jedan oblik informacionog rata. Informacija je ono što se uskraćuje. Suština je da kroz sve vrste ili mrežnog rata ili svih ostalih ratova uskratite informaciju ljudima. Kad je uskratite, onda je moguće manipulisati, i to se ne radi samo preko medija, nego se radi kroz školske sisteme. Zato nam se događa u školskom sistemu da učimo neke stvari koje su potpuno neistinite, učimo istoriju koja nije istinita, učimo čak i naučne stvari sa zakašnjenjem, recimo desetina godina, naučimo ono što se trenutno događa u svetu nauke i tehnologije, nego učimo se sa zaostatkom, što opet govori više o laži nego o istini, odnosno o tome da nekom odgovara da narod ne sazna istinu. Da, pomenula sam da se u Crnoj Gori to sada radi dosta otvoreno i agresivno. U Srbiji se to radi, kako bi narod rekao, ispod žita. Mislim na tu propagandu ulaska u NATO. Oni koji se malo razumeju i znaju informacije koje mi baš tako lako ne dobijamo, sami ste rekli iz medija, kažu da se uveliko u Srbiji radi na tome. Ovih dana smo vidjeli u Skupštini usvojen nekakav zakon o saradnji sa, recimo, hrvatskom vojskom koja je u NATO, kao što znamo. Tu sad ima milion pitanja koje ne bih da otvorim, ali mi je glavno pitanje kako je moguće da se sve to radi ispod žita. Pa moguće kad vi izaberete vlast i onda posle 4 godine svišta ništa ne pita. Dakle, događa se bukvalno ovde u Srbiji to da mi saznamo, ukoliko uključimo, a sve manje ljudi koji uključuju televiziju, uključujemo televiziju, pa gledamo, imamo dovoljno, da kažem, želuca da gledamo Skupštinu, i onda mi saznamo da se usvaja neki zakon po kome mi sarađujemo sa nekim preko NATO pakta, šaljamo negde svoje oficire i tako dalje. Dakle, to je ispod žita. Zato što nije bila nikakva procedura oko toga da li pristaje ovaj narod prvo, ako smo mi već rekli da nećemo, a rekao je narod da nećemo, jer kad bi bio signal naroda da želimo da uđemo u partnerstvo za mir u NATO, a u partnerstvu su nam usuvali, ili kažu 2006. godine. Dakle, uprkos tome šta je narod govorio u anketama, nikoga nije pitao zvanično. To premošćavanje referenduma je rad ispod žita. To što vlast uspeva da neke zakone usvoji i da znamo u momentu usvajanja za njih, jer pazite, ko će sve vreme da sedi i da prati direktno sednice na kome je prazna sala. Oni nas dotle dovode da je stvarno mučno sedeti pred ekranom gde imate 4 čoveka i oni se obraćaju sa one pozorišne bine, obraćaju se navodno narodu, a tamo u sali više ih ima u vlasti nego u celoj onoj sali. Napravili su farsu od parlamenta. Ne dozvoljavaju da se u parlamentu kao obliku organizovanja naroda govori, jer se smatra da je to najveće dostignuće. A ja sam ubeđen da je parlament najbolji način da se upravo dogodi ovo, da se nešto radi mimo volje naroda. Jer vi zapravo tamo imate skup ljudi koji niko zapravo zajednički ništa ne mogu da znaju. Bez obzira da su oni stručnici. Sad se pojavilo, šta ja znam, mnoštvo lekara, imate psihologe, psihijatri, šta ja znam, o čemu oni pričaju? Za šta su oni školovani? Kakve veze ima psihijatar sa vođenjem države? Znate li koliko treba dorasti? Mislite valjda psiholog? Psihijatar, ja govorim, ima tamo i psihologa. A, ja govorim o psihologu. Ne govorim o gospodinu psihologu. Ja govorim o njima, jer tamo ima mnogo lekara, zato govorim. Sada kad skupite te ljude koji su nesporno stručni za svoju struku, ali oni sve zajedno nemaju dovoljno, oni ne mogu da pričaju, na primjer, o mikročipovanju. Šta znaju o mikročipovanju? Šta oni znaju o jednom mikročipu? Šta znaju o savremenoj tehnologiji?
a one odlučuju o budućnosti svih nas. Dakle, to je način organizovanja u kome je moguće ovo o čemu vi pitate. Znači, vrlo je moguće da vam podastru nešto i da vi sutra se nađete, ako smo sad u partnerstvu za mir, može da se desi da za koju godinu nam samo objave da smo mi članica NATO. E sad je problem to šta znači biti u NATO. E, to nam nisu još objasnili. Mi smo to sve objavili. Vojska je objavljivala tekstove o NATO-u, recimo samo u mom vojnom delu, kad sam bio glavni odgovorni urednik vojnog dela, proveo sam tamo više od 7 godina. Sve smo objavili tekstove i kako će izgledati svet i o zajedničkoj viziji 2010, 2011, odnosno 15-20, šta namerava da uradi NATO, šta nameravaju da urade Sjedinjene Američke Države sa svojim instrumentima, sa svojom vojskom, njihove doktrine, njihove strategije. O tome da kad uđeš u NATO ništa ne dobijaš, da mi jednostavno moramo da platimo sami svoje vežbe i sve to, zamislite vi, naša moć, kakva je ekonomska, mi ne možemo da kupimo, to je već dokazano. Otkad smo mi dobili novu vlast, šta smo dobili od naoružanja savremenog i čije će to naoružanje, ako budemo mogli da ga kupimo, čije će biti i protiv koga će se ono koristiti? Da, ali njima upravo to argument. Suština je da su od našeg naroda dobili, to nisu nikakve argumente. Njima to argument, mi nemamo para, pa će eto NATO da nas štiti. Ne mogu to, pa šta, zbog toga ćemo... Nemamo para za naoružanje, za vojsku. Pa NATO nas štiti kad bismo mi promenili vlast i doveli nešto što oni kažu da je retrogradno, nešto svoje, onda im bi nas ponovo bombardovali, tako bi nas štitili. Znači, to bi preko noći moglo da se promeni, taj isti NATO koji voli. Nemojte da plašite nas. Pa ja vam govorim da o tome... Oni nas vole, neće da nas bombardovali. Da, baš nas vole i vidi se koliko nas vole. Što nam nisu podigli neki objekat koji su srušili? Što nije naša vlast iskoristila saradnju sa ljudima koji su nas dojuče ubijali za to da nam dignu makar one zgrade kao što je Generalštab, Ministarstvo odbrane, što su srušili Ministarstvo unutrašnjih poslova i slične zgrade? Da, ali oni kažu da je izgradili da se vidi da su naši saradnici, da konačno ne misle ništa protiv srpskog naroda. Da, ali pazite, oni kažu da su te zgrade simboli gluposti, pre svega režima i Miloševića koji nas je podveo pod NATO. Mi smo podvedeni, ne bi NATO nas bombardovao. Zašto su prazne zgrade? Ko gađa praznu zgradu? Zbog simbola? Dobro. Onda to mistifikuje život još niže. Mislim, izgleda mnogo smešnije. Ali recite mi ovo još malo o NATO. Vi kažete da ste pisali o tome. Da. Sećam se tih tekstova i vaše knjiga. Ali ja sam pravila emisiju 98. o genezi NATO-a i o tome šta su mu pravi ciljevi. U toj emisiji je zapravo rečeno, ne ja, nego stručni ljudi su rekli koji im je zapravo cilj na Kosovu. I tu je pomenuto rudno bogatstvo i Trepča kao najskuplje parče zemlje u Evropi i tako dalje, da nije reč ni o kakvim ljudskim pravima i zaštiti Albanaca. Međutim, o tome se, evo, 11 godina, 12, ćutalo. Juče je Politika na naslovnoj strani, čini mi se da je juče, kao veliku senzaciju i novost otkrila svedočenje nekog eksperta iz sveta koji je rekao, ma kakvi Albanci, rudno bogatstvo i ostalo, baza, to je zapravo pravi cilj. Zašto su nam to juče rekli, posle toliko godina, mi to znamo? Pa, mislim, zaista se lepo igraju, da se nešto razumemo. Zašto juče, to je pitanje nekog momenta političkog. Vrlo je važan uvek moment. Vrlo je važan moment, vode računa o tome i to ne rade opet marionete, nego im neko kaže. Da. Ono što je vezano za Kosovo i Metohiju i ono što ja znam o tome, je da sam recimo negde 93. godine ponudio Revi 92, koja je objavila preko 100 tekstova baš o NATO i CIA i ostalim sistemima svetskim za vladanje svetom. Imao sam satelitske snimke Kosova i Metohije.
I satelita se tačno prepoznaje na svim mestima na planeti od čega se sastoji ne samo sastav zemljište nego i sastav vode. Možete tačno da znate sastav vode kao kad ide na analizu, tako je moguće na osnovu boja iz satelita napraviti analizu. Da. Dakle, isto tako i sa zemljištem. Nesporno je da rudna bogatstva planetarna koje su potrebna još uvek velikom bratu, jer to znači da je tehnološki došlo do te faze da ne mora da rudna bogatstva uzima za sebe, oni su to između ostalog u Iraku i Libiji je i nafta bio rad. Ali ovdje kod nas ima i zlata i dosta drugih ruda koje su uvek bile čuvene, po taj deo Jugoslavije smo se hvalili iz geografije koliko je bogat. Međutim, nije to suština dolaska NATO na Kosovo i Metohiju. Oni su za vreme hladnog rata bili odvojeni od tog prostora. Prosto nisu mogli da dođu na prostor one Jugoslavije jer je reč bilo o sivoj zoni. Dakle, kada su savladali SSR i Varšavski ugovor, onda su smatrali da je to prirodno pravo da dođe na ovaj prostor. Međutim, je trebalo naći povod za to. Ne možete odmah da se uselite na taj prostor tek tako. Jednostavno, negde ste pobedili u nevidljivom ratu, izmako se Varšavski ugovor, niko nije ni progovorio posle toga. Vi znate kako je, za 24 sata je nestao Varšavski ugovor, niko nije spomenuo, ni jedan tekst nema o tome. Kao da se, kada je to normalno? Normalno je. Zašto? Zašto su Varšavski ugovor i NATO napravili isti ljudi? Samo je pitanje opet informacije. Da li oni kažu treba ili ne treba pričati o tome? Ali ovdje je suština o ovome. Da se kontroliše zemlja geostrateški ili vojno-strateški sa tako dominantne tačke na planeti Kosovo i Metohija je jako važno za vojnu bazu. Ja sam zato i predvidio da će doći te 93. da će oni doći, eto došli su 99. godine, 60 godina pre toga, da će doći i napraviti NATO bazu na Balkanu. Ono što je važno za vojsku i za NATO je to da sa tog prostora kontrolišu kompletnu Evropu, kontrolišu Mediteran, Bliski istok, najveći deo Sovjetskog saveza, zato najvažniji deo planete sa vojnog aspekta, sve ono što je važno u vojnoj moći ove planete je pod kontrolom sa jedne baze kao što je Bonstil uz spregu sa avaksima i sa satelitima. Prema tome, oni su tu tačku željeli i mi smo o tome pisali u vojsci decenijama pre. Dakle, ne pred sam rat, ne 88-89. Ratovi se planiraju decenijama pre. Pa samo, naravno, zato što smo znali i te dokumente. To se samo kod Srba sve svodi na juče. Direktiva 20/1 usvojena u Savjetu za nacionalnu bezbednost SAD-a još 1948. godine 18. augusta je bila direktiva praktično plan razbijanja SSR-a, ČSSR-a i SFRJ-a. Sve te države su po planu razbijene. E sad, pošto smo to znali, mi smo te podatke davali svojim pretpostavljima. Ali je uvijek bilo pitanje kome ste to dali. Vrlo je zanimljivo da recimo Saveznog sekretara za narodnu odbranu koji je učestvovao u razbijanju SFRJ-a na neki način, je li bio bar prisutan tu, da je on sad u Moskvi, a da ga proganjaju Hrvati za neke zločine prema Hrvati. A kad kažete, vrlo je bitno kome to dajete, te podatke. Opet da se osvrnem na tekst koji slučajno nije pušten, mislim da je bio ovih dana u Danasu, da je naša obaveštajna služba, bilo kako da se zove, menjala je stalno imena, od 1991. godine radila za CIA. Pa ste to objavljuje danas? Po 1991. to, da, zanimljivo je da danas to objavljuje. Ali pa, to bi značilo otprilike da bi trebalo optužiti prethodni režim da su oni već sarađivali sa sadašnjim saradnicima, da se ništa nije promenilo. Evo, ja ću da ih podržim u tom. Ja ću samo ovo da kažem. Ne vezano za to, za kim su sarađivali, nego da se ništa nije promenilo. Od kraljeva koji su postali masoni preko Josipa Broza, koji je bio internacionalac,
Slobodana Miloševića koji je bio i posle Tita Tito i došli su globalisti koji su isto tako internacionalisti. Ništa se suštinski nije promenilo na ovim prostorima. Svi su oni neki saradnici sa internacionalistima, a internacionalisti su ti koji stvaraju novi svjetski poredak. Prema tome, što su oni ponekog uklonili od svojih, to je već posebna priča kako se odnose prema ljudima koji odrade neku fazu. To je ona sintagma revolucija. Ima još nešto bitno. Evo recimo, ajde da mistifikujemo malo. Koga su oni htjeli da dokažu da je nestao? Oni prikažu njegove slike. Kad ne prikažu slike, vi ne znate ni da li je nestao. Postoje ljudi koji su u zadnjih 20 godina nestali, ili je rečeno da su ubijeni, ali nema ni jednog dokaza, nema ni jedne fotografije u njihovu nestanku. Ajde da kažem ono što je najbezbolnije. Osama Bin Laden, pojele ga morske ribe ili okeanske. Je to logično? Čovjek koji su proizveli upravo ti iz CIA. Gospoda koja prave revolucije, koje prave plišane revolucije i slične, da bi praktično uradili ono što je Smilja Abramov napisao u svojim knjigama, onu svoju zlatnu milijardu i ono što se oni na grupi Bilderberg dogovaraju o tome kako da vladaju sa ljudima koji su beskorisne izelice. Danas imate izjavu Džibrila, pobunjenika, vođa pobunjenika u Tunisu protiv Gaddafija. On se vrlo brzo, za razliku od naših, dosjetio o čemu se radi. Kaže da je po nalogu Zapada Gaddafi ubijen, mada bi on više voleo da je ostao živ, zato što je mnogo znao, zato što su se plašili njega. A onda kaže, a ovi danas rade ne više u korist ljudi u Tunisu, nego zapravo eksploatacija nafte o svojim interesima. Pazite kako se brzo vođa pobunjenika koji je tražio pomoć na Zapadu i dobio je, NATO je intervenisao na njihovu stranu, dosetio da oni ne rade u korist libijskog naroda. Vrlo zanimljivo. Pa on je, ja mislim da on čuva sebe. Da je on to odradio jednu jako priču i dobro, jer to znači da on nije plaćenik, što bi rekli onako, da on zapravo se oslobodio od onih koji su ga doveli na vlast. Ali ovdje sa tim, uvijek je tu asocijacija, kad me pitate takve stvari, ja sad razmišljam, kad je neko u istoj školi, Gaddafi je završio kod nas, kod na štabnu akademiju, ako vi imate isti rezon, ja sam recimo Hrvati kad su napravili prvu svoju doktrinu u sred rata, napisao tekst u Novom glasniku o Hrvatskoj novoj doktrini. Onda je ruski vojni ataše na sajmu knjiga mi pitao da li sam ja to napisao, kažem jesam, pa kaže, vole bi o tome da pričamo. E sad, ja sam tu tog gospodina koji je napravio Hrvatsku vojnu doktrinu, rekao da nema pojma šta je to doktrina, ne zna šta je vojska i kad bi znao da bi to sve bilo drugačije. Ali to sad mogu da kažem i za one koji se nalazi i u Srbiji i Crnoj Gori. To je ista škola. E sad, mnogo je važno da li kad ti završavaš neku školu, da li su ti ta znanja zbog ocene ili su ti to suštinska znanja? Da li si ti, ako si naučio da braniš svoju zemlju, svoj narod, svoju državu, da li si ti naučio to da radiš i da li si zato se opredelio, da li si se posvetio tome ili si to radio radi svog hleba, radnog mesta i tako dalje. Mi nemamo na ovom prostoru nijedan dokaz da su ti ljudi koji su završili vojne škole bilo što učinili da ne prođemo kako smo prošli. Po svemu se to manifestuje. Po upotrebi jedinica na ratištu, po mnogim propustima u tome i pri tom prilagođavanjima kakve su sad, da recimo generali govore u ime NATO-a da su bili recimo u vrhu vojske, oni govore kao da, pa čovjek koji je bez škola više zna o tome šta je NATO nego, ili ako uđe na Wikipediju, uđe na internet, on će saznati kako je to organizacija. Sad ti neko priča od generala, ja to znam, ja sam se bavio organizacijom, formacijom i sl. Ali meni se čini, gospodine Radišiću, da vi potpuno demodirano insistirate na školi. Danas sam recimo vidjela informaciju da jedna nastavnica u lancu dilera droge, prema tome škola je svedena na Bolonju i gore od toga je to na dilere, ali neću to da vas pitam. Kad kažete da je idealno mesto za bazu bilo Kosovo, šta će im onda Crna Gora? Da li im treba možda more, baza na moru?
Ne, ovaj prostor inače je jako važan geopolitički. Budući da je reč o granici između istoka i zapada, uvek, otkad postoje političari i ovi sistemi i države, uvek se pretendovalo da taj prostor, da neko ovlada tim prostorom. I ovdje je bilo, očigledno, ja znam da je nama došao Serž Moskovici, ne, on nego ovaj, jedan admiral u penziji iz Britanije, sad setit ću se kako se on zove, jednog sam Francuza ubacio tu priču. To što je čovjek i rekao nam je otvoreno negde 90. godine u Ministarstvu odbrane da je podeljen naš prostor. 89. je počelo novi svjetski poredak, a već on je rekao šta kome pripada. Šta pripada Amerikancima, šta Nemcima, šta Rusima. Dakle, u toj nekoj varijanti Rusi su trebali da budu u Srbiji. Ali su Rusi pod Jelcinom i za vreme Gorbačova, ali pre svega pod Jelcinom, izgubili moć i uticaj, tako da oni zapravo nisu ono dobili što su 1989. godine u januar, opet znam i taj 18. januar u Moskvi, kad je došao David Rockefeller na čelu trilateralne komisije i dogovorio se sa Gorbačovom da se digne gvozdena zavesa i da se sruši Berlinski zid i da se ovaj prostor podeli među njima, što znači da nestane SFRJ. To je dogovor koji je, zna se da je postao, dakle, sve je tu bilo uslovno rečeno regularno. E sad, ko kome pripada? Tu se već vidi ko je po čijim uticajem na ovim prostorima. Crna Gora je odmah potpala pod uticaj Amerikanaca, možda na svoju sreću, jer je mnoge stvari izbegla, ali na svoju nesreću, jer budućnost ne ide na ruku. Ono što se sad događa u svetu i kako se snage ponovo pregrupisavaju, mislim da će Zapad biti u jako velikim problemima. Stvara se Evroazijska unija i BRIK je zato dokaz i saradnja između Rusije, Kine, Indije, da ne pričam o osvežavanju sporazuma unutar bivšeg Sovjetskog saveza. Dakle, tamo se nešto događa, tamo se spremaju ljudi za buduće sukobe i sve više su naoružani i sve su jači investiciono i Kinezi su sve moćniji i sve dalje stižu, pa eto došli su do naših prostora. Ali oprostite, predsjednik neki dan Srbije kaže šta ga briga za Kinu, BRIK i tako dalje, oni su daleko, a Evropa je blizu. A jedino mu Amerika nije daleko. On ne razume elementaran stvari. Znači, on ne zna da je ovo 21. vijek. To je prvo. Kad se ljudi osveste i kad budu shvatili da 21. vijek se razlikuje od 20. vijeka bar toliko, a da ne pričamo o prethodnim vijekom, što smo mi umreženi informacijalno i što je svaka tačka na planeti trenutno informisana, praktično svi imamo informaciju, osim tamo nekog u Africi, na primjer, u nekom pesku, u nekoj džungli. Ali u svakom slučaju, na nivou principa mnogo više je ovaj svet i mnogo je manji, što bi rekli, a ono što smo tehnički i tehnološki obezbedili već da se precizno gađa, na primjer, pre rata, precizno je moglo da se pogodi iz Pariza raketom VMA. Znači, sa odstupanjem 20 metara. Sada su oni u eksperimentu in vivo 1929. godine pokazali da mogu da pogode prozor na generalštabu. Dakle, da njihova raketa može da precizno pogodi svako mesto na generalštabu gde hoće i recimo onu palatu na Ušću. To su dokazi da je ovo 21. vek i ne može se govoriti o udaljenosti Kine. Nema udaljenosti ako vam je satelit neprestano iznad vas. Da li on zna koliko satelita ima iznad nas? Da li zna da je bilo 6 satelita za vreme rata na prostorima? Recimo, iznad Srebrenice je bilo 6 satelita. Tačno. I odakle su sve dovučeni ti sateliti i kako se to radi? Da. Kad bi on to znao, ne bi pričao o udaljenosti Kine. Nema udaljenih država. To ne postoji. Kina je ovdje kod nas na Dunavu. Ne, meni je bilo zanimljivo da mu je Kina udaljena i Rusija, a Amerika nije. Amerika nije, to mi je bilo zanimljivo. Ne treba on Ameriku, ne treba ni da spominje. Ipak čovjek koji je toliko puta bio u Americi i red je da govori u korist Amerike. Mislim, nije lepo da govori protiv. Dobro, ali znači vi mislite da baze na Jadranskom moru ne zanimaju NATO?
Pa ja mislim da će jako brzo, to je budući da je u istorijsko ubrzano vreme, jako brzo će biti prevaziđen fenomen vremena. Upravo ono što sam rekao, iz svake tačke na planeti kad bude moglo, a to je po zajedničkoj viziji 2015, kad bude moglo da se pogodi svaka tačka na planeti, iz jedne tačke, bilo koja druga tačka, onda više prostora ne postoji kao faktor rata. Dakle, bit će besmislene i flote, bit će besmislene i baze, znači stacionirat će se tamo gde misle da treba i kontrolisati će celu planetu. To je tehnički i tehnološki sve izvodljivije i to će biti za vrlo kratko vreme, mislim, 10 godina. Zanimljivi su ovi neoružani oblici agresije. Govorite, pominjete novi svetski poredak, to je zapravo sada već stari, čini mi se, etabliran u neku ruku. Najnoviji svetski poredak, ali i ovim oblicima agresije neoružanim koji mi živimo, čini mi se, ako se ne varam, da je to naša svakodnevnica. Ja sam pokušao još u vojsci da objasnim mojim kolegama, oficirima, da oni nemaju nikakve veze sa neoružanim oblicima agresije, a mi smo jedini imali te teme. Dakle, naučni skupovi, okrugli sto, govorimo o neoružanim oblicima agresije, nema nijednog čovjeka iz Ministarstva odbrane koji bi trebao da brine o drugim oblicima agresije. Vojska je namenjena za odbranu od oružja i od oružane agresije. Ako nije sposobna da obavi i taj zadatak, onda je narod zaista u velikom problemu. Međutim, mnogo je veći problem odbranu u drugim dimenzijama. Dakle, država se napada u ekonomskoj sferi. Ako napadnete državu, kao što smo mi imali ekonomske blokade, ako napadnete u ekonomsku sferu, onda ne možete da nabavite naoružanje. Kako ćete se braniti ako nemate oružja? Kad se iscrpi država ekonomski, ona nije sposobna ni za šta. Dakle, rat u ekonomskoj sferi je daleko teži i opasniji od rata oružjem. Mi smo doživeli tu vrstu rata. Rat u informacionoj sferi, gde su ovo što mi pričamo, i medijski rat, i preko školskih sistema, i preko te nesrećne Bolonje i svega čega su svi normalni ljudi su se odrekli, samo se prime oni koji malo znaju, preko intelektualnih janjičara koji odlaze u svet, preko odliva mozgova, preko sekti gde imate unutrašnji odliv mozgova, jednostavno su to sve neoružne oblici agresije, ali koji su izuzetno dobro organizovani i recimo zanimljivo da su iza svih sekti ili za većinu sekti i 90% najmanje sekti je stajala CIA. Dakle, sad vi kad tražite neki izvinite, kao iza većine nevladinih organizacija. E sad, nevladine organizacije svi imaju svoje financijere, postoje fondacije koje stvaraju novi svjetski poredak i one jednostavno legalno i legitimno dobijaju novac za, kako oni to kažu, širenje demokratije, pritom je demokratija reč koja je reč paravan, zapravo maska ili ogrtač, da prosto se vlasi nesete šta se događa. Demokratija je prosto nemoguća i nikad nigde nije zaživela i to je otprilike kao bratstvo i jedinstvo. Kada neku floskulu, neku nametne i posle toga je prosto nemoguće misliti kako treba jer svoju energiju ulaže tu nešto što ne postoji. Izuzetno je važna ta priča. Ali ovo što treba da kažem, neoružani oblik agresije je kulturološki. Ako vi nosite na sebi USA Today, umjesto recimo Srbija danas, Crna Gora danas ili Vojvodina danas ili bilo što, nešto što je vezano za tebe. Ova, kad izađete ispred zgrade Kopernikusa, vidjet ćete kako izgledaju napisi. Pa ni Čevabđija više nema napis Ćirilicom ili na Srbici, nego imate sve u latinici. Ovdje su uglavnom engleski nazivi oko ovog objekta u kojem mi sad govorimo. Dakle, ali ja govorim sad, recimo, da je moguće izaći samo iz ove zgrade. Gdje god pogledate, to važi naravno i za Grčku i za, mislim, pazite, današnje prilike u Italiji, u Grčkoj, u Velikoj Britaniji, u Francuskoj, u Nemačkoj, govore o tome da ne smije da se ide u Evropsku uniju. Ne da ne treba, nego je opasno otići. Zato što oni žele da svi napuste. Ako hoće da napusti Francuska i Nemačka, a oni su osovina na kojoj je zasnovana Evropska unija, onda je besmisleno da mi hoćemo koji nemamo ne od čega da živimo. Mi smo počeli se ponašamo, jer smo na takve zakone dali, da hoćemo da kupimo
patiku koja više vredi nego 10 dana ishrane naše porodice. Mislim, sve je poremećeno. Taj sistem vrednosti koji su oni poremetili, oni nama kažu, ja sam, eto, moje kolege iz vojske, čak mislim da je bio i Ponoš i govori nesrećni o tome, o nekim sistemu vrednosti koji ćemo mi dobiti sa zapada. Trebamo da usvojimo nove sisteme vrednosti. I šta smo dobili? Sistem vrednosti, pa on je prvo poluškolovan čovjek. Da. Ali, dobro, a šta smo dobili od tih? Ali govori o tome da on ne razume šta je sistem vrednosti. Reče je o kulturologiji. A možda dakle, razume mi kulturu. Čovjek. Razume, mislim, on je dobio, ne mu je rekao neko šta treba da kaže. Kad bi razumeo to, ne bi izgovorio. Reći samo o tome, čovjek treba da vodi računa o svojoj duši. A ovo je poremećaj u neuroženim oblicima agresije upravo u tim svim drugim sferama. Recimo, kako je napadnuta Srpska pravoslavna crkva? Šta se događa u crkvi? Pa iz iste priče je to, ekumenizam iza kojeg stoje satanisti, otvoreni satanisti, gde papa priziva sekte u svoje okrilje, gde su mu vračevi tamo gde na misama udari u ta rabuke i ne znam u šta sve tamo igraju se, plešu i govore. Oni su poništili religiju, poništili su odnos čoveka prema Bogu. Da. A to je sve iz neoružanog oblika agresije. Dakle, hoću da kažem, država se opara, a da nije primetila, kada ne primeti neoružani oblik agresije. Jer mi smo napadnuti višedimenzijono, a političari na zapadu otvoreno govore, i to piše u njihovim tim dokumentima o kojima sam ja i govorio, recimo, sad da kažem, pravilo kopnene vojske FM-105 SAD, kolove SAD, piše tačno šta će raditi sa državama i kako će sitniti države. E sad mi recimo uporedimo protokole sirijskih mudraca koji su zasnovani na Tori, Talmudu i Kabali i pročitamo to i vidimo da ovo u pravilu kopnene vojske kova, kakve veze ima kopnena vojska sa sitnjenjem država. I onda vidimo da se to događa na našem prostoru kroz regionalizaciju i da su se mnogi, namarno ću reći kako Mladin kaže, mnogi su se političari primili i sad oni jednostavno zagovaraju regionalizaciju koja je zapravo drobljenje svakog nacionalnog bića, kidanje država i mi ćemo kroz regionalizaciju i kroz takvu zvanu tranziciju doći do toga da će oni lako vladati s ovim prostorom. Dakle, sve neoružani oblici agresije, duhovna okupacija očigledno je mnogo gore i uspešnije, efikasnije od one prave. Pa jeste duhovna i zato su se opredelili da se bave magijom. Ja sam spomenuo magiju, ali moram da kažem, budući da su svi simboli oko nas, rekao sam da su, na primer, imamo obelisk u Vatikanu. Prosto je besmisleno da hrišćanin papa ima obelisk iz Starog Egipta i to baš iz Starog Egipta. I da je on na trgu Svetog Petra. Da ima obelisk u sred Pariza, odnosno na Jelisejskim poljima, da pritom je sve ono što je uređeno tamo napravljeno kako to rade slobodni zidari kada se obraćaju izidi Ozirisu i Horusu, znači i staroegipatske magije. U Londonu, posle onog čuvenog požara, je napravljen obelisk u sred Londona. U Vašingtonu imate poklonjeni obelisk koji je poklonio Ismail Paša kad je bio vice kralj Egipta. Poklonio je Vašington i svaki dan gledamo taj obelisk. Ako to nikakve veze nema sa stvarnošću, šta će njima obelisci? Šta će na Lovćenu obelisk? Zašto to oni rade? Pa oni hoće da dokažu da su iz iste priče. Oni govore istu stvar i verovatno u istim ritualima učestvuju. U crkvi je gotovo isto. Ekumenizacija je zapravo proces da se uđe u istu tu priču u kojoj su isti ti simboli. Jer ako prihvati Vatikan ono što rade ovi jezuiti sa svojim institucijama, onda to znači da oni zajedno rade na mozgu, rade, utičaju na svest ljudi širom planete jer će tako najlakše vladati. Slušajte, ja ću ipak da ne plašimo naše gledalce reći da je to teorija zavere. To inače govore non stop, ne ubeđuju da je to teorija zavere. Optimistički imam priliku da to kažem. Recite, evo na samom smo kraju. Evo, optimizam je otprilike ovako. Zaista ne verujem da oni imaju šansu. To je kao prvo. Zašto? Na čemu to zasnivam?
na nečemu što je zakon koji se može zvati i prirodnim, može se zvati kosmičkim, može se reći i Božji zakon. Reč je o kritičnoj masi. Mislim da će upravo to da se dogodi, da ćemo uspeti u osvešćivanju ljudi i da bi došlo do osvešćivanja ljudi, onda je potrebno jedan prirodni zakon ili Božji zakon poštovati. Kako se namagnetiše predmet, tako će uticati i naše misli. Dakle, da nema pomaka, da ne postoje ljudi koji teže prepolarizaciji i osvješćivanju, ono se ne bi dogodilo. Ali budući da postoje ti ljudi, i mnogo ih je, nevjerojatno mnogo ljudi je već progledalo, nevjerojatno mnogo organizacija se pojavljuje u svetu, svuda, evo i danas su bile, tamo su nešto hapsili nesrećnici po Americi, ali neka, to je osvješćivanje. Ali je potrebno kvadratni koran iz 1% populacije da se osvesti, a onda se to događa po automatizmu. Dakle, ono što oni ne mogu da izbjegu, ono što je jače od svih nas, od sve ljudske gluposti je upravo to što postoje kosmički ciklusi, prvo nikad niko nije uspio da osvoji svet. Ali dugo traju, evo vidite, pa znate zašto mi mislimo iz svoje kože. Mi mislimo da treba sve da se dogodi sad, da je građeno 2000 godina, a treba da se dogodi za vreme mog života. Ne, možda ćemo nešto ostaviti svom potomstvu, svojoj deci i svojim unucima. Vi ste stručni za tu oblast, a ja bih ipak da citiram sjajnog Rajka Petrova Noga koji kaže, a tiče se optimizma, nije propalo i kad propalo sve je. A dobro. Jel može tako? Pa može, naravno, nije to jedini, on rekao vrlo sličnih izraza ima, inače kroz celu istoriju ljudskog roda, ali činjenica da se razlikujemo od svih prethodnih vremena i zaista delim optimizam i uvek me pitaju ljudi da li je moguće da ste vi još uvek optimista, jer ja sam napisao knjigu Nestanak velikog brata 2012. u kojoj se protokolarno objašnjava u koju krizu će upasti i sve im se to događa. Nisam im ja to povukao tu nit, nego oni upadaju u klopku samo zablude, jer istina ili laž. Oni ne mogu da govore stalno laž, jer onda ne mogu da opstanu. A ne mogu da govore samo istinu, samo za sebe istinu, jer je to nemoguća misija. Ja se nadam da ćemo ovaj razgovor nastaviti jednom prilikom. Ovog puta vam hvala. Ako nam veliki brat dopusti. Da. Vama, poštovani gledaoci, zakazujem susret za nedelju dana. Laku noć.